Pozdrav svima. U trećem delu tematika koja se bavi drvom odlučivanja, odnosno funkcijama if, or i and, ubacit ćemo mogućnost da ne uzmete vi kredit, odnosno da vi uzmete kredit, ali da za vas praktično garantuje vaš žirant, koji mora da ispunjava iste uslove koje su važili u prethodnom zadatku kako biste mogli da podignete kredit. Dakle, ako vi ne ispunjavate neki od uslova, a on ispunjava sve uslove, onda možete da uzmete kredit. Hajde vidimo kako to izgleda u praksi. Znači, treba nam, kao što znamo, kumulativno moraju da budu ispunjeni uslovi, da je to tu and, da je ovo ovde da je ovo ovde ne i da je ovo ovde ne. I šta smo dobili? Dobili smo true. Ok. Možemo da uradimo Ctrl+C pa da ovo kopiramo ovako, a možemo i da čitavu funkciju prebacimo, kao što smo rekli, F2, Ctrl+Shift strelica na gore, pustimo Ctrl strelica na desno, Ctrl+C, Escape, jednako je Ctrl+V, Enter ili Ctrl+Enter ako ne želite da se vraćate, opet kao što smo sve radili. I sada drag and drop, znači ovo prevučemo ovako. Ok, Ctrl+Enter. I dobro, sad kad ovo razvučemo ovde, dobit ćemo true, true, false, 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 true, false, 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 false. Ajde sad da uvedemo funkciju or. I stavimo ovo i ovo. I šta ćemo dobiti? Znači, dobili smo true ovde i dobili smo true ovde. False je na ovim ostalim stvarima. Znači, hajde ovako. If to tu jednako true može, u suprotnom ne može ili odbijen. Ok. I šta sad radimo? Pa sad menjamo. Znači, kako? Uđemo ovde, F2, Ctrl+Shift strelica na gore, pustimo Ctrl, strelica na desno, Ctrl+C. Znači, kako sam skočio na početak, pošto mi je taj deo bliži, F2 i sad Ctrl, strelica na gore. Malo pre smo držali Ctrl i Shift kako bismo obeležili, sad samo Ctrl. Identična pravila koja važe za obeležavanje ćelija, važe i za obeležavanje u ćeliji. I sada ta funkcija izgleda ovako. Vi kad je pogledate, ona zaista deluje spektakularno. S druge strane, ona nije, kao što ste videli, ništa spektakularno. Jednostavno razdvojite na delove, kao što smo već radili ovde kad smo pravili korak 1, 2, 3 i 4. I to je to. Koja je prednost upotrebe funkcija if, and i or? Znači, imate ovako jedan blok, pa onda imate ovako drugi blok i to je to. Zamislite da smo morali da radimo ovo. Da li je zaposlen korisnik? Jeste. Da li je zaposlen za stalno? Jeste. Da li je dug preko 1/3? Nije. Da li je ovo? Jeste. Pa ako neki od ovih koraka nije, onda treba da skoči u deo koji se bavi ovim. Znači, da li je zaposlen? Nije. Aha, da li je zaposlen njegov? Jeste. Pa da li je zaposlen za stalno? Bukvalno svaki od ovih koraka imao bi pod petlju koja bi upravo izgledala ovako. Možete da probate i da se mučite tako čitav dan, a možete da uradite i ovako. Hvala vam na pažnji. Vraćamo se ubrzo sa primerom sa